To u Beogradu je zapravo bila jedna javna diskusija koja je imala zapravo formu, ja bih rekao, pripreme i pokazivanje potrebe za javnim parlamentarnim slušanjem, odnosno za postavljanje načelnih pitanja o dosegu i potrebi mera za usklađivanje kotlova u termocentralama u Srbiji, znači svih postrojenja koje su preko 50 MW instalisane toplotne snage, sa standardima Evropske unije, odnosno industrijske direktive ili direktive o velikim ložištima. Na tom sastanku su bili prisutni praktično svi relevantni predstavnici ministarstava, Elektroprivrede Srbije, nevladinog sektora, eksperti, predstavnici zdravstvenog sektora. Po prvi put smo imali vrlo ozbiljno prisustvo zdravstvenog sektora, koji je konačno shvatio da postoji ozbiljna povezanost između stanja zdravlja građana i problema rešavanja u energetici, znači kotlova. I isto tako smo imali predstavnike energetske zajednice za jugoistočnu Evropu i bilo je predviđeno da nam dođe i predstavnik komisije, Evropske komisije, međutim on je bio sprečen, mora da ide u Zagreb, ali je praktično podržao naš napad. Ja bih rekao da smo pokazali da tema mora da dobije sasvim drugačiji oblik diskusije, da je povezana sa vlasništvom Republike Srbije nad objektima, odnosno građana Republike Srbije nad objektima koji su u vlasništvu EPS-a, odnosno njihovom budućnošću, njihovim kvalitetom rada, mislim sve vreme na termocentrale, i budućim potencijalnim opcijama šta i kada i kako i po koju cenu raditi sa tim objektima. Kad kažemo smanjivanje emisija, taj proces u sebi ne podrazumeva da ćemo po svaku cenu da objekte zadržimo. Zbog toga što se upravo radi strategija energetike, ovo je za nas jedna vrsta uvodne diskusije o zapravo strateškom određenju šta i kako Srbija treba u energetici da radi u budućnosti. I zapravo ovaj nacionalni plan za redukciju emisija je zapravo samo jedna diskusijona forma o tome koliko bi to nas koštalo kad bismo na tome radili, koliko bi se to isplatilo ili se ne bi isplatilo, šta bi to dugoročno značilo za energetsku bezbednost. Vidite i sami u ovoj situaciji sa Južnim tokom, da se kod nas zapravo energetska bezbednost značajno, samo pitanje energetske bezbednosti se podiže na jako visok nivo i pri tome ne sme da se zaboravi da energetska bezbednost nije samo prisustvo količina energije, odnosno kilođula ili kilovata. Energetska bezbednost je i zdravlje. Energetska bezbednost je i socijalna i vlasnička bezbednost, odnosno energetska bezbednost je i energetsko siromaštvo. I u tom kontekstu, na ovoj diskusiji smo jasno stavili do znanja da javni interes građana Republike Srbije da imaju ekološki, ekonomski i, da kažem, socijalno prihvatljivu energiju po dobroj ceni, nije isto što i interes kompanije EPS da zadrži svoje užasno stare i užasno neefikasne i zagađujuće objekte. Znači, počinjemo da stavljamo to u domen javnog diskursa, da nije, i mi smo to formulisali kao temu, da smo mi praktično taoci EPS-a. To je neprihvatljiv pristup. Strategija energetike je zapravo strategija energetske sigurnosti i bezbednosti Srbije, a ne strategija kako po svaku cenu zadržati određeni tehnološki izbor koji EPS ima. I mi smo to pokazali i u tom ekološkom, ekonomskom kontekstu, ali smo ga pokazali i u tom makroekonomskom, odnosno istorijskom kontekstu, gde smo pokazali da su odluke iz kraja 60. i 70. kada se investiralo u te termocentrale, mi zapravo sad plaćamo debele negativne dividende i zapravo smo onemogućeni da se iskobeljamo iz te jedne recesivne politike koja je zapravo sa kratkim prekidima trajala do 80. godina. Znači, od velike ekonomske krize 80-81. globalne krize, zapravo Srbija, onda Jugoslavija, a posle toga Srbija, konstantno, hronično pati od recesije, odnosno nemogućnosti da se razvija ekonomski zbog enormne ovisnosti o uvoznim gorivima, tu mislimo na gas i na naftu, ali isto tako i o enormne ovisnosti o tehnologijama potrebnim za eksploataciju i upotrebu uglja. I u tom kontekstu je naša teza i mi ćemo ju braniti u javnosti i mislim da je ona
ona je već počela na ovoj diskusiji vrlo ozbiljno da zauzima stav, naša teza je zapravo ni ugalj nije domaće gorivo. Ugalj je zapravo uvozno gorivo, jer on je kompletno zavistan, znači u Srbiji eksploatacije sve zavisno od stranih roba i usluga, tehnologija, ali isto tako ogromna zagađenja koja dolaze zapravo su neto gubitak za zemlju i u tom smislu mi mislimo da ta sredstva moraju početi da se akumuliraju na taj način da ćemo ih uključivati u novi investicioni ciklus koji ne mora da znači da će da uključi dugoročno postojanje termocentrala u Obrenovačkom i Kostolačkom bisenu. Šta je još konkretno rečeno kada je reč o troškovima usklađivanja sa evropskim propisima kada je reč o energetskoj efikasnosti? Jako su skupi i za Srbiju ekonomski neprihvatljivi u budućnosti. Mogu da kažem da su čak i eksperti koji su bili plaćeni strane Evropske komisije, odnosno Evropske zajednice, energetske zajednice, da urade studiju o tim takozvanim eksternim troškovima, znači troškovima zagađenja, troškovima remedijacije, troškovima zdravlja i to. U slučaju Srbije, cena struje, samo eksterni troškovi po kilovatu koštuju 16 euro centa. Znači da je zapravo građaninu Srbije potrebno da 4 puta plati više za struju nego što nam se kao iskazuje kroz račun. I kada se posmatraju neto troškovi, ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu, proizvodnje i eksploatacije uglja i proizvodnje struje, dolazi se do višestruko većih cifri nego što je neto dobit ili što je uopšte, kako bih rekao, kapitalni tok, znači tok kapitala u energetskim kompanijama u regionu, uključujući EPS. Znači, daleko su veći gubici, čak ako se izraze vrlo konzervativnim brojevima, puno su veći gubici nego što su dobiti. Tako da, zapravo smo mi neto gubitnici i u tom kontekstu mi smo potpuno svesni da ne može danas odmah ovde da se isključi termocentrala, mada je jedan ekspert na konferenciji postavio jedno vrlo elegantno pitanje, kako smo uspeli sa trećinom uglja da prebrodimo godinu? Odnosno, kako se sad snalaze građani u istočnoj Srbiji koji nemaju pristup struji? Znači, neki se smrzavaju koji su potpuno ovisni o struji, međutim, dobar deo građana zapravo i nije za svoje grejanje ovisan o struji. Da. Znači, postoji sad već otvorena priča o tome, to nije CEKOR pokrenuo, to su neki eksperti pokrenuli. Ajde da malo razmislimo u tom kontekstu ove poplave koje je bilo ove godine. Kako je moguće da uspevamo da prebredimo i da li je zapravo moguće da mi čak i vrlo brzo krenemo u pravcu tranzicije. Tako da ovaj plan o redukciji emisije je zapravo samo jedna od tačaka javnih konsultacija koje su povezane sa strategijom energetike, sa strategijom prilagođavanja na klimatske promene, odnosno na redukciju emisija gasova sa efektom staklene bašte, ali i mnogo šire. To je naš prilog, odnosno naša inicijalna kapisla za diskusiju o budućoj strategiji privrednog razvoja. Mi smo tamo na tom diskusijonom panelu čuli da neki eksperti smatruju da mi zapravo i nemamo strategiju privrednog razvoja i mi se s tim slažemo. Isto tako nedostaje strategija razvoja šumarstva, strategija razvoja poljoprivrede, koja bi sve ovo uzimalo u obzir. Strategija razvoja, odnosno zaštite zemljišta, strategija regulacije upravljanja vodama, to nije samo poplave, to je navodnjavanje, to je zadržavanje voda u erozijenim područjima. U tom kontekstu mi smatramo da, bez obzira koliko to se ovako pretencijozno zvučilo, jedan ovako mali dokument kao što je plan, strategija za redukciju emisija iz energetike zapravo za nas u jednoj, rekao bih, u jednom začetku nosi zapravo jednu puno širu stratešku diskusiju. U okviru ove diskusije nam je praktično skup uveličala i predstavnica odbora, parlamentarnog odbora parlamenta Republike Srbije, gospođa Tomić. Ona je praktično vodio odbor za industriju i energetiku i sa njom smo se dogovorili da ćemo organizovati jedno slušanje parlamentarno strategije energetike. To slušanje će, naravno, pošto je energetika ogromna tema, vi možete da uhvatite bilo koju temu i da raspravljate danima, neće biti o svemu, ali ćemo praktično se potruditi da se fokusira na ekonomsku stranu bilo kakvog budućeg strateškog izbora, jer ne zaboravimo da će na kraju parlament da zvaniči tu strategiju, to postaje, kako bih rekao, s jedne strane potencijal razvoja, ali s druge strane može da postane kamen oko vrata Republike Srbije, kao što je ona energetika koju smo uspostavili 70-ih, sada nama kamen oko vrata. Tako da u tom kontekstu mi apsolutno smatramo da
će ta poslušanja u parlamentu, koja se nadamo da će biti tokom januara, znači posle praznika, da će ono dovesti do toga da će da se ide u pravcu revizije trenutnog predloga strategije. Mi smatramo, i ne samo mi, nego i mnogi relevantni eksperti, čak mislimo i energetska zajednica, smatramo da ta strategija ima ogromne nedostatke, odnosno ona ne uzima u obzir potencijal prelaska na lokalizovane, resursno efikasne, karbonski, niskokarbonske energetske izvore i načine proizvodnje i potrošnje energije. Znači, ja tu pokušam da u vrlo kratkom kažem na šta se tu sve odnosimo. Nije to sad samo koliko ćemo kilovata da proizvedemo, to je stvar uopšte kompletne nove, znači reforme, strukturne reforme. Nije to privatizacija EPS-a. Strukturna reforma je zapravo promjena pristupa energiji, promjena razumevanju proizvodnje, znači promjena u smislu da li je centralizovana ili je decentralizovana, promjena u smislu vlasništva, znači omogućavanja malim vlasnicima, malim subjektima da ulaze, čak građanima da ulaze na to energetsko tržište sa manjim preprekama nego što su sada. A uz druge strane, to je naš zadatak da dekarbonizujemo. Znači, bez obzira što se posmatra na nivou Evropske unije, naš je zadatak da mi svoju energetiku dekarbonizujemo. I obaveze. I mi ne možemo sebi dozvoliti luksus da sad investiramo novac koji će da nam vuče i crpe resurse za plaćajući ugljen dioksid i druge zagađujuće materije posle 2050. To je potpuno, znači energetika je jedan dugoročan ciklus i tu se ne igramo sa malim vremenskim periodima, nego se igramo vrlo ozbiljnih igara. To ponavljam, to nam se, mi sad upravo plaćamo dividende, negativne dividende energetike 70-ih, tako da u tom smislu mi moramo biti puno realniji, puno racionalniji, puno kritičniji prema sami sebi i moramo prestati da mislimo o strukturnoj reformi samo kao u nekoj reformi gde ćemo otpuštati iz javnog sektora. Ne, mi treba da uspostavimo mogućnost, uslov mogućnosti ekonomskog razvoja, da kažem to kantovskim izrazom. Znači, uslov mogućnosti ekonomskog razvoja je zapravo potpuna strukturna reforma u pravcu onoga što je nama dostupno, što je nama jeftino i što izaziva dovoljan broj ekonomskih mogućnosti, znači opportunity za lokalni, za naciju, znači za našu državu, a ne da bude kompletno uvozno, bilo tehnološki, bilo resursno, ekonomija ovisna o inostranstvu.